Hej, drugari! Da li ste spremni? 3, 2, 1. Priče za decu! Oic Kids! U praistorijskoj dolini, gde je ogromna prašuma ispunjavala pejzaž, živjela su 3 najbolja prijatelja. Mali brontosaurus po imenu Benny, vesela triceratopsica Lila i mudri stegosaurus Simi. Njih 3 su voljeli da istražuju šumu i traže avanture. Jednog jutra, dok su se igrali pored reke, Benny je otkrio neobično jaje koje je bilo prekriveno čarobnim sjajem. Jaje je bilo veliko i šareno, sa zagonetnim simbolima na svojoj površini. Prijatelji su se uzbudili i odlučili da otkriju tajnu jajeta. Šta mislite, šta bi ovo moglo biti? Upita Lila, koja je bila vrlo radoznala. Simi, koji je bio poznat po svojoj mudrosti, rekao je: Možda je ovo čarobno jaje. Moramo saznati više o njemu. Možda nam može pomoći neko ko zna o čarobnim stvarima. 3 prijatelja su krenula na put do najmudrijeg dinosaurusa u dolini, starog diplodokusa po imenu Doro. Doro je živeo na vrhu velike stene i bio je poznat po svojim znanjima o drevnim misterijama. Kada su stigli do Dorove pećine, ispričali su mu o čarobnom jajetu koje su pronašli. Doro je pogledao jaje i rekao: Ovo jaje je izuzetno retko. Da bismo otkrili njegovu tajnu, moramo da rešimo 3 zagonetke. Svaka zagonetka će vas voditi ka sljedećem koraku. Doro je postavio prvu zagonetku. Šta je to što ide uz tebe, ali se nikada ne kreće? Benny je brzo odgovorio: To je senka. Senka ide sa nama, ali se ne može pomerati samostalno. Doro je klimajući glavom rekao: Tačno. Druga zagonetka je: šta je to što se može čuti, ali se ne može vidjeti i može nas usmeriti ka pravom putu? Lila je razmislila i rekla: To je zvuk. Zvuk može da nam pomogne da pronađemo pravu stazu ili upozori na opasnosti. Doro je bio zadovoljan, ali 3. zagonetka je bila teža. Šta je to što nikada ne raste, ali je uvek uz tebe i može se podeliti bez da se smanji? Sim je pažljivo razmislio i rekao: To je prijateljstvo. Prijateljstvo ne raste fizički, ali je veoma važno i može se deliti sa svima. Doro je bio vrlo impresioniran. Izuzetno. Kao nagradu, ovo jaje će se otvoriti samo ako podelite svoje najlepše uspomene sa svojim najmilijima. Benny, Lila i Simi su se setili svih avantura koje su prošli zajedno, kao što su prešli preko reke, pomogli drugima u nevolji i proslavili svoje uspone i padove. Kada su podelili svoje priče i uspomene, jaje se polako otvorilo i iznutra su izašli mali šareni dinosaurusi koji su odmah počeli da se igraju sa 3 prijatelja. Jaje je donelo novu radost u dolinu i pokazalo prijateljima da deljenje radosti i sećanja sa drugima može doneti još više sreće i čarolije u njihove živote. Benny, Lila i Simi su naučili da su najlepše stvari u životu one koje delimo sa svojim prijateljima.